Ja volim takve tekstove i mislim, meni je drago što je to ipak pre svega komedija i što je to na komediografski način i komediografskim sredstvima pokušano da se kaže nešto ozbiljno. Ja u principu, evo, već sedmi put se ovde u Pirotu radim i uvek je nekakva komedija i ja se uvek trudim da ne bude smeh samo radi smeha, nego da prosto bude i nekakvog malog satiričnog odnosa ili barem nekakve misli, pa da ljudima barem u nekom trenutku malkice samo zastane knedla u grlu. I mislim da je dobar izbor ovaj tekst, više nego aktuelan. On je davno napisan, ima 30-ak godina. Međutim, malo smo ga i mi prilagodili sadašnjem trenutku i sadašnjem vremenu, ali opet kažem, mislim, on je zaista uvek aktuelan i vidim po reakciji publike da su ljudi razumeli i ono ispod smeha što smo hteli da kažemo. Ovo je priča o tom, o siromašnim ljudima, o ljudima i u nesrećnim zemljama koje doživljavaju tranziciju. U našoj zemlji ova tranzicija nikako da se završi. Počela je davno, ja sam još klinac bio, sad sam već mator reditelj ili već sredovečan reditelj i tranzicija i dalje traje, a mislim da je u suštini to tranzicijono vreme, u stvari nesrećno vreme, u kome prolaze životi nekim običnim ljudima, dok se neki neobični ljudi bogate enormno. I mislim, priča je o tome. Jednostavno, bojim se da je ovo ono što se nama dešava ili da je ovo ono što će se nama tek desiti, jer je prosto socijalni trenutak takav da ljudi nemaju više skoro od čega da žive. I mislim da će sve manje imati od čega da žive. Eto, o tome, mislim, to je nekakva mala misao iza celog ovog komada. Nije to nikakva velika filozofija, sve je jasno iz komada. I mi smo i pokušali da, u stvari, ljude pre svega zabavimo, da to bude duhovito što se više može, moglo je vjerojatno još i više, a da je to na kraju, ko se zapita, zapita, ko se ne zapita, nije važno, nek se bar dobro nasmeje. Ja se ovde nekako stvarno osjećam kao domaći, već malte neko kućni reditelj i evo da svake 2-3 godine po jedan puta dođem i radim i stvarno radim sa prijateljima. To je ono što je u suštini velika privilegija. I stvarno kad sam još bio davno mlad reditelj, jedina stvar koju sam želeo u životu je to da radim sa prijateljima. E, ovde u Pirotu stvarno radim sa prijateljima i to je onda vrlo opušteno i vrlo kreativno. I mislim, u takvoj atmosferi obično bude sve vrlo jednostavno.